Mijana Jovanović vratila se sa snimanja emisije Magazin In gdje je bila sa bivšim dečkom Stanislavom Krofokom. Čim je ušla u Belu kuću, Nenad Aleksić Šaju je pozvao na raport kako bi proverio da li je imala kontakta sa bivšim i šta je sve govorila u emisiji. Čudna si skroz, reci mi iskreno, da li si pričala sa njim, pitao je Ša. Ne, nisam, čudna sam jer se nikada nismo razdvajali, nisam sa njim ni reč progovorila, kunem ti se. Jedino što je bilo, da sam se obratila i da sam o njemu rekla nešto, je tri lepe osobine, za svaku osobu koja je tu. Ja sam rekla požrtvovanost, istrajan, ali ne u partnerskom smislu, nego karakterne osobine. Ništa strašno nije bilo. Ne mogu sada da ti pričam o svemu, posle ćemo da pričamo. To je bila najgora stvar kad sam rekla da je istrajan i tri lepe osobine. Sanja smatra kako treba da se izvinim dečku i da sam imala mogućnost to da uradim, a ja sam rekla da nemam šta da mu se obratim i da smo pričali za stolom, pričala je Mijana. Čudna si baš, kao da nešto kriješ, rekao je reper. Međutim, na zvaničnom Instagram profilu zadruge procurio je snimak Mijone i Stanislava koji su sudeći po njihovim osmesima uživali tokom ovog snimanja, a mnogi su zaključili da Jovanovićeva ovako srećna nikada nije bila sa reperom. Šani ne sluti šta se dešavalo u studiju, ali kada bude ugledao ovaj snimak njihov, definitivno mu se neće svideti.